Beograd, samo za poslednjih nekoliko dana građani sa Slavije, iz Kosovske ulice i sa Đerma prijavili su da su videli zmiju u svom kraju. Jedna se pojavila i u ulazu zgrade na Dorćolu. Ljudi kada vide zmiju ne znaju je li otrovna, a trebalo bi da znaju da su u gradu one uvek bezopasne. Uglavnom su to smukovi i belouške zaštićene zakonom. Ima ih u ovo doba godine i na ulicama, šta treba da uradite ako ih vidite? Smuk je strogo zaštićena i bezopasna životinska vrsta. Za ljude, osim estetskog, ne predstavlja nikakvu opasnost. Vrlo je bezopasna zato što se hrani malim životinjama koje davi guta. Za ljude, osim estetskog, ne predstavlja nikakvu opasnost. Svakako je ne treba dirati, objašnjava Kristijan Ovari, biolog Beozovrt. Smukove ima i u gradovima. Zapravo, žive tamo gde ima miševa, a u Beogradu ih ima dovoljno da bi ih privukli. Ta neverovatna životinska vrsta se nalazi svuda oko nas. Voli kamenita područja, voli stare napuštene građevine, podrume, zapravo voli sva ona mesta gde se miševi po prirodi zavlače, kaže Ovari. Ako vidimo smuka, nema razloga da se plašimo jer je bezopasan. Dovoljno je zaobići ga. Ako se jako plašimo, onda je uvek najjednostavnije uhvatiti jednu metlu i samo je nežno pomeriti sa strane, jer bitno je razumeti da se zmija nas mnogo više plaši nego mi nje, ukazuje Ovari.